Od kako sam shvatila da može, sve je krenulo nabolje. Moja muzika je postala popularnija. Mama, može glasnije! Može, može, može! Može, može! Gde god sam išla, nailazila sam na razumevanje. Can I have a cup of tea, please? Može. Aj, prijateljice me stalno izvedu u shopping. A stvarno može cash kredit sa fiksnom mesečnom ratom? Stvarno može. Može. Povoljnije, brži i sa fiksnom ratom. Cash kredit Raiffeisen Banke.